Ja sam Milan B. Popović, a vi gledate emisiju Brutalni dobronamernik. Zanimljivo je što nije redak slučaj da se neko iz sveta rock'n'rolla posveti duhovnosti i pravoslavlju. Ko se i kada iz grupe Katna Kođa i Nebojša zamonašio u manastiru Dečani i održavali li sada kontakte sa njim? Da, kako da ne. Visoki Dečan. Baš skoro smo imali nešto, kad sam ovo bolao sad. Sam ja preležao koronu u martu, pa bili smo na žici, ono, Ilarion i ja, Rastko i ja, ono, nekoliko puta. I još je uzao da mi svira Stevan, ovaj bubnjar prije, ono, kupujemo i gitaru i uzeo da mi svira neki fado, a ja nešto on voli to, ja nešto ne volim. I ja kao, čeće, ti hoćeš da me podigne? On kao, je da ti ocviram nešto ti bude bolje. Hoćeš da mi bude bolje ili hoćeš da riknu sad ovde? Nemoj to da mi sviraš, i se luda. Ovde počeo mi svira Hendrixa, Little Wing, oni to zna da volim. Onaj uvod, ja sam onda bio u fazonu, zažili ste oči, morate da vežbate. Ono, nije nešto. I tako, Sim je super to što je ostao, on je uvijek imao mnogo dobar smisla za humor i uvijek volio mnogo se zezo. I nije to izgubio, naprotiv, to samo poprimilo neku drugu formu od kad se zamonašio. Je prošao neku, onako, čini mi se, krizu u tom iskušeničkom periodu. S tim raspoloženjem je kad je bilo malo teško i da se, ono, dođe njega da se komunicira s njim, ono, da imaš osjećaj da pričaš s nekim drugim čovekom. Posle kad je sve to došlo na mesto i leglo, kad se on našao u tome, sve je najnormalnije išlo. I vrlo je pristupačan. Ali nije on jedini, evo recimo sad Vlada Bubnjar je isto, ono, u tim vodama dosta, kao vernik, nije kao nešto aktivan, ali dosta je, ono, ozbiljno u toj priči, u smislu, ono, znaš, ono, umjesto, ono, kao, umjesto da ide u školu, znaš, ide u nedelju, to. U crkvu, na liturgiju. U crkvu, liturgije, žene mu peva u horu i tako. Crkvenom. Vlada iz Blue Moona. Pa Vlada Bubnjar mu je, da. Da. Nisam znao za to. Da, oni baš kao... To je pohvalno. Ja sam oslabio u veri. Molim? Ja sam oslabio u veri. On je, ja mislim da on jača u tome, ne samo da jača u veri, nego on, zahvaljujući tome što jača u veri, jača u svemu ostalom, ono, od zdravlja pa nadalje, tako, imam takav utisak, ono. I meni je to, mislim, ono, svako je svestan, sve što nam se dešava, evo ja sad, na primjer, ovo nešto zdravstveno se kao neke sad trzavice u posljednje vreme, ali stvarno, ono, dajem sve od sebe da to nema nikakvog, ono, uticaja na bend nekog, ono, da sad tu nešto ne može. Drugi CD grupe Katna Kođa i Nebojša, Igračka plačka, angažovaniji društveno album, vinuo vas je u sam vrh srpske regionalne scene. Niz hitova je na tom albumu. Kakva te sećanja nose iz tog perioda izlaska CD-a Igračka plačka za B92? Da. To je bio buran period. Buran. Bilo je teško vreme, kulminacija svih ovih grešaka koje su pravili ovdje, ovi režimi tu koji su se nešto dobacivali, nemam pojma, i kulminirala tim bombardovanja, da album je izašao nešto pre toga, pre bombardovanja, i onda smo imali to
nekoliko tih dobrih koncerata. I onda je krenulo ovo kao do roka tu. E sad, to je, znaš, nikome od nas nije to nešto posebno teško palo, znaš, ono, kao imali smo tremu možda ono do prvog, drugog dana, onda smo videli stvarno to bombardovanje kao, ono, nije toliko strašno, mada, ono, stradali su ljudi u tom bombardovanju, ono, u Beogradu i to jeste bilo, ono, užasno, ali, mislim, da to, to je bilo samo kao kumulacija se ovde nešto dešava, stradali su ljudi pre toga, ono, godinama, kao, na frontu, u tom, kad, mislim, ne znam front, ali to jeste kao bio front tada, i, i to iz čisto mira, eto, tako, zašto? Ajde, danas neko neka objasni zašto se to desilo, zašto je to sve moralo da se desi. Ove, nameću se, ono, neki odgovori sami, razni, i, jedino što može da se izvuče, ono koji jedno reče, stvarno sve izgleda totalno besmisleno, bespotrebno. I, ali ti takav kakav si, znaš, ono, gledaš da se snađeš u tim i tim okolnostima, jebate. Da napriš, ono, u tim okolnostima sebi neku situaciju da ti bude okej. Okay. A mi smo imali šta, ono, odeš, mislim, pored toga što smo mogli da se družimo, da se zezamo i ovako, ono, usmeramo energiju ovako, pravimo muziku i da se opuštamo kao ovako i onako, mislim, ono, imali smo, ono, neke drugarice, mislim, uvek i devojke i ovo i ono, i imali smo apoteku, jebate. Imali smo ono drugstore sa piće, imali smo apoteku, uđeš, dobar dan. Imali smo destilerije. Niko ne trepne. I osjećali smo se na destilerije. Da. I niko ne trepne ono što god tražiš, samo dobiješ. Čoče, te stvari te sad ne možeš da uzmeš, čoče, bez duplog recepta. To znači skoro je nemoguće da dobiješ. Ono, ja znam. Nekim normalnim putem. Imaš ono crno tržište uvek i tako dalje, ali ovaj, tada u to vreme tako sve bilo najnormalnije to, znaš. I ništa, to je bio jedini način da preživiš, opustiš se, ono, i da, kako ti kažem, ono, znaš, okolnosti su stvarno bile takve da su ljudi bili pod stresom, ono, ne, sad, ono, neki krug ljudi, nego prema masovno, znaš, svi su bili pod stresom, non stop, staro, mlado, ono, od 7 do 77. Svi koji su čitali politike i zabavnik su bili po stresu. Znaš da znam. Ja sam još uvijek po stresu. Ja sam isto. Da. Ali tad je nekako bilo, ono, masovnije, znaš, ono. Ti i ja smo sad, ono, nismo toliki, znaš, malo smo veći izuzetci nego što smo tad bili. Ja mislim. Slažem se. Da. Nastupila je velika turneja sa Sunshine-om i Darko Dubom. Reci nam nešto više o tim momentima tvoje karijere i delovanja na sceni. Pa dobro, to je bio prvi put kao da smo mi sad nešto kao band tu nešto ono zaređali i to. Sunshine su bili ono glavni band, bili su u to vreme baš ono žešće popularni, ono. Pa nije, dobro je to bilo, ta putovanja i to neko kao za... Ali opet, znaš, uslovi su i tu bili onako, znaš, kako kad, znaš, sećam se da sam se tu i, ono, odvaljen bio i, ono, uglavnom sam spavao ako nije bio koncert i uglavnom, ono, smo se smrzavali, nešto zimi bilo, ono, baš u nekim brutalnim uslovima. Znaš, ti je kao najgotivniji u autobusu, ono, odeš u hotelsku sobu, super je hotelska soba, ali nešto, znaš, ono, i sećam se nešto snalazi, ono, išao levo desno, ono, da skupim što više, ono, nekih pokrivača, jebate, ono, i da odvolim na 12 sati spavanje. I,
A dobro je bilo zezanje, dobro je bilo i koncert, i ekipa, i sve je bilo dobro. Osim par incidenta nekih. Jedan je bio u Pančevu kao incident neki, sam se ja tamo nešto... Neki pro... Neki, ko neki, ono, na neka nacija, ekipa je. Neki, ono, su nas nešto isprozivali, ne mogu se sad. To više ovo iz Darku Daba nego na nešto direktno mene, nas, ne sam ja tu nešto bih uzmano, daj šta hoćeš, ono. I, i onda sam imao problem, sam dao neku glupu izjavu, ne mogu se setiti da li gde, da se ja nešto isprozivao sa njima, onda sam bio u fazonu Pančevo i bez veze. Uopšte nisam mislio na Crne, mislio na Pančevo, nego sam mislio samo na njih, jebate. A vrlo sam se neodređeno ono izrazio, tako da to je ostalo nešto bez veze, to mi je ono, pa sam se nervirao ono. A pritom tad sam mislim imao i devojku iz Pančeva, baš u to vreme, koja me posle tešila, bilo u fazonu, ma dobro si rekao, pravu si, pa šta, pa šta? Sam bio u fazonu, kako, pa šta? Ono, vrlo sam neodređeno onako to izgovorio, jebate, ono, svaki ono, znaš, ono, bilo vrlo, ne, stvarno je zvučalo kao da se odnosi na Pančevo, u stvari odnosio sam tu neku ekipu, s kojim sam imao problem, jebate. Ubrzo potom Stevan Dimitrijević napušta grupu, a na njegovo mesto dolazi Vladan Rajović. Da. Koliko je to promenilo zvuk grupe? Pa nemam pojma, već smo imali ono izgrađeno kao neki zvuk i to. Sad, tendencije te su bile, hteli smo ovdje da eksperimentišemo, šta je znam, ono. Steven je imao tu neku ono foru, stvarno. Imao je neku, ono, nekako je bio, ono, nekako je bio, ne, vozio je baš ono, imao je neki svoj groove, stvarno, znaš. Malo smo ga, ono, ne zbog Vlade, nego malo smo ga zaravnali posle igračke plačke. To mi smeta, recimo. Ono, u ovom, kako se zove, na Bikamu, to se čuje. Ali nekako smo bili u fazonu kao, ono, išlo nam se na tu stranu, nemam pojma. I ko što ono, smo kasnije ono, išli, mislim, vrlo mi je, kako ti kažem, uvijek čudno to kad neko svrstava taj bend kao rege, mislim, imamo nekoliko rege stvari, mislim, ono, nikad bili rege bendi, jebate. Kao ono, ne znam, Airy FM, na primjer, što je jedno vreme kao stvarno bio baš ono rege bend, jebate, ili... Delarno bend, jebate, naš, ono, nikad nismo bili u tom, ono, fazonu, tako, nego, mislim. Treći album Become u potpunosti je otpovan na engleskom jeziku sa izuzetkom pesme Izlazim. Reci našim gledajocima, otkud preokret u vokalnom, liričkom modalitetu? I kako je domaća publika reagovala na taj album na engleskom jeziku, a kako strana publika? Ne znam, strane publike nije bilo mnogo, nešto, mi smo par puta nešto svirali, nešto napili tu. Pa i nekoliko puta su bili kao komentari, pa što je bilo uglavnom Italija, ona posta, znači smo nešto u Francusku. Uglavnom su bili ljudi u fazonu kao Pagutini na srpskom. Ali, ne, to je opet kao ono, neke stice okolnosti bio jebate. Znaš, ono, ja sam tu bio u nekim drugim, ono, kako ti kažem, mislim, bavio sam se bendom koliko sam mogao, bio sam i nekim drugim, ono, kao, mislim, najmanje sam se bavio, na primjer, fakultetom, ono, i to znam i zašto, i to opravda, mislim da je opravdano, ono. Ali, ovo je bilo prvo zato što sam ja
ono sačekao posljednji trenutak ono da pišem tekstove i ovaj i od početka ono lakše da se piše na engleskom to naš ono. I ovaj i napisao sam zbog toga s jedne strane, s druge strane zato što zbog nekog revolta kao. Zato što je tada baš kad sam ja pisao te tekstove, odnosno kad je trebalo da radimo, kad smo radili na tom albumu, je krenula ona inicijativa da se ukida engleski jezik u školama. To je bilo ono najozbiljnije. I to je kao bio ono... Znači ipak iz bunta, iz protesta... Da, to je bilo ono trigerovano... Pa ne, najozbiljnije, kao to je bilo baš ono, to je bio kidač. Ono, znaš, hoću pevam na jeziku neprijatelja, jer to je bio otprilike ovaj, razlog. A učio sam kao engleski u osnovnoj školi i srednjoj najnormalnije i svi, znaš. I ovaj, i sad se odjednom kao to, zbog, znači idem u takav autizam kao društvo da se to ukida, jebate. I ovaj, i ne znam, umjesto toga je trebalo da samo ruski da bude strani jezik i još nešto, ja mislim da je trebalo i nemački možda, za engleski znam sigurno da je trebalo kao da usukim. To je bila kao ozbiljna inicijativa na državnom nivou ovaj, i trajalo je ono te neke kampanje ne, i to je trajalo ono nekoliko mjeseci. Dovoljno da ja ozbiljno kao pomislim, mislim ne samo, mislim dovoljno je bilo to meni kao ideja kao da se ono to desi pa da ja kao ono popizdim nešto, ali toliko dugo je trajalo da sam ozbiljno se i uplašio, da stvarno postoji mogućnost da se tako ukida, čekaj, da idemo onda, koji je, šta je sledeći korak, ono, znaš, ako se to desi. Znači, potpuna šizofrenija je bila. Tako da, to je jedan od razloga, ono, što je to na englesu. Ono, bila je i linija manjeg otpora isto, što sam, ono, kažem ti, ono, bio u nekim, ja ne, u burnom životu koji si spomenuo, burni život je bio, ono, burni život sam vodio i ovaj, nisam nešto bio sad u fazonu, nešto da se ono, bavim kao tekstovima, ono, mada sam ja u to vreme pisao neke stvari nevezano za muziku, neke i priče i poeziju i ovo i ono. I onda, ono, ali to je potpuno, mislim, teško je ono, znaš, poezija koja nije za muziku i poezija za muziku, dve različite, ono, dva različita polja, potpuno. Da, razumem. Da. Da li možeš reći, ako nije problem, čime si se bavio u Sjedinjenim Američkim Državama? A ja sam više puta bio tamo, pa bavio sam se sa ono, raznim stvarima, sve što sam mogao da se snađem nešto. Da li si se bavio umetnosti? Najviše sam se zezao. Pa bavio sam se, ja sam tamo sa ovom ekipom, to posljednji put kad sam bio posebno, u LA-u, radio muziku i neke probe sa ovim Greg Dulim iz Afghan Wigs sa Gregom, radio kao MC u nekom, u Chateau, to je poznato mesto čak, Bar Moment, u okviru hotela Chateau Moment na Sunset Boulevardu, to mi se Sunset Strip baš, sam radio kao ono, neki sad imao sam jednog ili dva DJ-a s kojim, ono, sam imao kao neke te, ono, kao nastupe, kao da sam nešto freestyle-ovao, ono, zezo sam. I još neke stvari, ono, pored toga, kao šta sam mogao da se snađem, nešto. Nakon tvojeg boravka u SAD i povratka u Beograd 2003. godine, oko sebe okupljaš novu ekipu muzičara. Nova postava grupe, osim tebe i Rajovića, čine Nenad Pejović na gitari, Nikola Novaković također na drugoj gitari i Branislav Dragović na bas gitari. Naziv grupe, međutim, ostaje isti, je li tako? To su bile peripetije neke razne. Da li ćemo da menjamo, da li nećemo, i njim na kraju ostalo ime, zato što je ono, bilo praktičnije. Mislim, Vlada je došao sa nekih pregovora, ne znam, sa RTS-om, kao, i onda kad mi ono stavio na sto, kao, ako smo Kanda Kođe Nebojša, imamo ove uslove, ako smo, kao, pa onda ćemo budemo Kanda Kođe Nebojša. Mislim, šta sam ja radio sa ovih 10 godina?
ovaj, zašto to ovako da bacim? I ovaj, ja sam uvek imao neki razlog da se vratim, ono, gde god da sam išao to, putovo i šta ja znam. Beograd je uvek bio, ono, moj grad i uvek sam znao da ću da se vratim u Beograd. Mislim, moj grad u smislu najviše ga volim. Ne, moj grad u smislu, moj grad, mislim, ono, tu sam rođen, ali uvek sam najviše volio Beograd. I tako i ostalo, uvek sam se vratio u Beograd, a i ako mi se nešto tamo negde nešto otvaralo, pa sam kao bio u nekom iskušenju da ostanem, mene je nešto vuklo, nešto metafizičko, nego najkonkretnije me nešto, neke obaveze su me, ono, morao sam zbog nekih obaveza da se vratim ovde. Nisam, apsolutno nikad nije bio u situaciji da, ono, prekinem, ono, naš veze na neko vreme, jer to moraš ako hoćeš da ostaneš tamo, ono, da se neko duže vreme ne vratiš ovde ili da se vrlo retko i ono, privremeno vraćaš u Beograd. A to je za mene bilo nemoguće. Znači ovde je uvek bilo toliko stvari u koje sam ja morao da se vratim da ono, a jedna od stvari je bilo to što mi vlada kao zvao tada stvarno ono, nekoliko puta i bio u fazonu da jedna od, pošto je bilo još stvari, još razloga sam imao što sam morao da se vratim stvarno. Pored žene s kojom sam bio u vezi tada i pored još, bilo još razloga, a jedan od razloga je bilo to što me vlada zvao i bilo zvano ajde nešto da radimo, znaš, ja sam bio u zvano ajde, ja hoću, mislim, ono, radim se to. I i vratio sam se, čak nisam ni planirao nešto da ostavim tam. Mene je najbolji otak zvao u Los Angeles, pošto je počeo tamo da živi, dobio dete, razvio se, ono. Da dođem da vidim šta kako. I sada to je najprirodnije opet išlo. Znači, to Neško je od moj drugi srednje škole i on je sve vreme bio, ono, kao neki, ne član, ali kao neki, ono, dopisni član benda, otprilike, malte ne. Jer uvek je toliko ono aktivno, mislim, ono, smo se i družili i on se družio sa ljudima iz benda nevezano od mene. I sa Racom je, mislim, da je bio dobar da, znaš, ono, bilo je naj, mislim, ono, ja sam sa Racom čak, ono, pre toga kad smo razmišljali eventualno o nekom novom gitaristi, ako top ne bude mogao i tako dalje, kao sam ja predlagao Neška, Rac je bio u fazonu, on je malo onako, naš, bio nefleksibilan, ono, u tom smislu da kao, šta ja znam, ono, neko mora da bude kao muzičar na tom i tom nivou, kao da bi bio, mislim, što ja, meni se u stvari, ja nisam, ono, se do kraja slagao s tim, ali posle se pokazalo da je to, da je taj moj pristup nekako za ovaj band nekako bio, ono, ispravniji, kako da kažem, mislim. Tako da, najnormalnije je to što je Neško došao u band. Znači, on je sa tim bandom u stvari bio malte nekoliko i ja, mislim, ono. I, od početka, ono, skoro, mislim, ono. I, i čak sam ja pod tim, ono, kako, ono, pod tim racijom kao nekim, ono, uticam tog njegovog kao razmišljanja, njegovog modela, kao bio u fazonu da, okej, da, možda Neško nije, da ide probamo neke druge gitariste i koji su kao možda bili bolji tehničari od Neška, ali ništa to nije levilo dok Neško nije došao. Znači, ni s jednim gitaristom nismo kliknuli dok se Neško nije pojavio, ta 2002. 3. 4. ne mogu se setiti. Uglavnom, da, on je došao na prvu probu, mislim, na prvoj probi je bilo jasno sve. Vlada, on i ja smo se zatvorili, ono, 2-3 sata i kad smo izašli, to je bilo to. Sve je bilo jasno.
ti, cela ekipa Kande Kodža i Nebojše, snimate novi album, izdajete ga 2005. godine pod nazivom Prekidi stvarnosti za PGP RTS. Taj album instrumentalno i tekstualno predstavlja najzrelije ostvarenje benda. Sa drugačijom i svežijom atmosferom, pesme ovog albuma odušu novom energijom izlaze van žanrovskih okvira. Reci nam nešto više o hitovima koji su se ređali sa ovog albuma. Da, to jeste bio kao neki plodan period, da, ovaj, sad, ja mislim da to nije kao neki to posebno to literalno. To je najkomercijalniji, čini mi se, album u karijeri. Pa ne mogu da kažem, ne znam, stvarno. Nikad nisam ono, obraćao pažnju na taj segment, tako da ono, nemam pojma. Šta ja znam, ono, nije na meni stvarno da ocenjam, ja nemam, znaš, nije na meni da ocenjam, to, znaš, nekako je, ono, neko drugi treba da kaže, ono, evo, kao što si ti recimo rekao, ja to, ono, prihvatam, ono, neće mišljenje sad. Ja mislim da su neki tekstovi, mislim neke pesme, aj kažemo, ne govorimo stalno tekstovi, neke pesme sa drugih nekih albuma kao kasnijih, meni nekako draži i tako dalje, ali dobro. Verovatno bi bio neki dobar album kad bi se napravila ova kompilacija, mislim neka kompilacija, ovo što je izašlo sad iz to kao taj popis i to. Možda je to kao ne, recimo nešto što bi izdvojio kao... Ja moram da privatizujem ovu emisiju i da kažem da sam u Time Out muzičkom magazinu te godine ovaj album Prekidi stvarnosti proglasio najboljim albumom, domaćim albumom, najboljim domaćim albumom godine. Aha. Tako da... umem i da kudim, super. Ali umem i da pohvalim. Ma, i treba, pa naravno, pa mislim, ne, najbolje da... Jer sam i za album Deveti život znao da napišem negativno. Ma, svako čoveče, ako, ono, u domenima tim, ono, dobronamernim, mislim, ja sam imao, na primjer, mislim, to je potpuno drugi fah, mislim, neka normalna kritika je to kako, ono, neko napiše kao neki, ono, prikaz ono, albuma na neki normalan način je, što se mene tiče, potpuno uvek dobrodošlo, ono, što je god da napiše, mislim. Sa gomilom toga, nekih primetbi sam se ja složio bezbroj puta, mislim, ono, neke stvari koje se meni nisu svidjela i s kojim ja, neke stvari kojima ja nisam bio zadovoljen, je neko to, ono, potvrdio. Ali, recimo, ima, na primer, mislim, ono, to je potpuno ono druga kategorija ono i razmišljanja i pisanja od nekih ono komentara koje sam ja ne čitam više, to mi je ali sam nekoliko puta pročitao, na primjer ispod spota neki komentar koji je napisao neko i koji stvarno, kako ti kažem, to nekako nije normalno, je ali dobro, to se nekad desi i zalomi i upravo ovo, znači to, mislim da treba da postoji, mislim da to super što to još uvijek postoji, što se radi, što ima smisla se radi. Ovo i da se napiše recenzija ili da se napiše prikaz albuma. Pa normalno, neće svaki album je, i svaka recenzija bude neki hvalospev. I to ne bi bilo normalno uopšte. Znači ono najnormalnije je da jedan album pohvališ ako misliš da treba i ako stojiš iza toga, drugi ako imaš argumente, drugi album da nagradiš, mislim ono, ili da ono nešto iskritikuješ ovako ili onako, mislim, potpuno normalna stvar. I super stvar, mislim, jedna od boljih stvari u celoj toj priči. Treba biti korektan i iskren u svakom slučaju. Dragi Olivere, da li kao bend tragate za hitovima ili ne razmišljate o tome dok pravite album? Pa nisam siguran, 100 puta, mislim, ono, volio bi ti da napraviš ono stvar na koju će svi da se isprimaju, mislim, to je hit, jel? Ali,
znaš, kako se to radi, mislim, nije mi. Mislim, ne radi, mislim, to se, teško se to radi namjerno, ja. Znači, ono, desi, to ti se desi. Jel imate problem veliki koji izdati prvi single, drugi single? Prvi? Imamo problem i pravili smo mnogo grešaka. Suviše smo se oslanjali na neki sopstveni, ono, kao sud i sopstveni izbor, znaš. Bolje smo slušali neke druge ljude na tu temu, ono, više puta. I nekako, dugo nam je trebalo da pustimo drugi da odlučuju o tome. Najbolje nam je, izdavač sadašnji nam je ono dao dobru onu lekciju na tu temu. Mislim, baš nam je onako najkonkretnije pokazao da je on bolje izabrao nego što bismo mi izabrali. Šta će bude single? Okej. Često u liričkim tekstualnim odabirima, a ti si tekstopisac svoje grupe Kanda, Kodža i Nebojša, u stihovima, pesama pojavljuješ reč i pojam nebo. Šta nebo kao pojam za tebe sve predstavlja kao umetnika, pesnika i tekstopisca? Pa to, otvoren prostor taj za tebe, to nešto, ne, slobode, to nešto, to se nađe da će da odeš tamo, u krajnu ili ne kraju. Nekako, kao kad razmišljaš i spiritualnost, i sve, znači ono, nekako to, ono, gore. I koliko god da je zemlja to tvoje, gde si ti i tako dalje, i gde ćeš da završiš ovo u tom materijalnom smislu, i svako, verovatno, ko razmišlja o tome, ono, zna da će završiti kao u zemlji, a da će ta ljuštura, to telo i to, da će završiti u zemlji, a ovo što, jel, trebalo bi da postoji to, duša, će valjda da ode negde gore, u taj neki otvoren prostor. Neće, ne ide u zemlju, da. Tako bi bar trebalo da bude. Pa ne znam, ja ne znam. Bar kad smo mislim, umetnici ne, nema to šta bi trebalo da bude, mislim, to, nešto toga se, mislim, nešto, ne, mislim, možda ne postoji ništa, ja ne znam, znaš. Sam bio više puta u opštoj anesteziji, znaš. Nemate, ne postojiš. Vrlo čudan osjećaj. I onda možeš da zamisliš da taj moment, kao to neko potpuno gašenje, nepostojenje. Ne znam da li je to, mislim, možeš da zamisliš, ali to, znaš, možda, ja ne znam šta se dešava, niko ne zna šta se dešava. Mislim da je to ono pitanje koje će teško da se, koje će da živi teško da dobiju neki 100% tačan odgovor i da mogu da se oslone na njega. Axl Rose iz Guns N' Roses je više puta bio u komi. Aha. Kako li je tek njemu bilo? Pa je li rekao, ja ne znam. On je napisao celu pesmu od 12 minuta. Dobro, i šta kaže? Je mu se dešavalo nešto? Pakleno mu je bilo. Loše mu je bilo? Loše mu je bilo. Pa eto, to nije ohrabrujuće. Meni je više ohrabrujuće u opštini anestezijima što sam bio, da te nema. Ne postojiš, ja ne znam. Ali mogu da te obradujem, Mila Mladenović je isto bio u anesteziji. Anestezija. Ne, znam to. Okej, ali anestezija nije to stanje. Znam ja, razumeo sam ja tebe. Znači, jedino što sam ja, ono, moje keve je imala kliničku smrt i još neke ljude koje poznajem su imali kliničku smrt. I čitao sam, ono, neka svedočenja tih ljudi koji su imali kliničku smrt, malo sam se time bavio. Ali to je sve od nekoliko minuta nešto. Znaš, samo kao početak nečega, što opet ne zna se gde ide. Januara 2008. godine izdat je i DVD Prekidi stvarnosti, koji je veličanstven. Imao sam priliku da ga recenziram u Večernjim novostima. Da li si ti lično zadovoljan tim DVD izdanjem? Nisam. Iskreno? Na majke mi, evo te mi. Nisam uopšte.
Nisam. Može li današnja muzika da preživi bez spotova i interneta? Nemam pojma. Mislim, sigurno sam da može. Mislim, ono, sad zavisi u kom smislu. Ali muzika živi i može da preživi bez ičega tih dodatnih nekih propratnih ono, aspekta, sigurno sam da može. Ali ako govorimo o bavljenju i o poslu, mislim, to pomaže, znaš. I sve to ima ono, smisla, a i svoju cenu, a i sve ostalo. Znači, ono, kad govorim o bendu, znači uvijek sam u tom nekom ono kreativnom ono, momentu i učestvujem u tome. U ovim strategijama ono, ne učestvujem skoro uopšte, niti moj bend ima neke posebne strategije. To je ono kao ono što bi se sad nazvalo ono stara škola, vajde, šta je znam. Ono, nismo se mnogo prilagodili tim nekim novim, ono, niti sam ja, niti iko u bendu nešto, ono, neki tehnički, ono, ovaj, tip. Tako da, naravno da postoji, mislim da bi preživjeli, da bi postojalo, ali internet omogućava, mislim, ono, nešto što, ono, šta, da dođe da što više ljudi imate. Šta, mislim, valjda je to kao fora. Mislim, ono da... Mislim, ono što je nekad bila ono, vinil u radnji, to je sad ovo, i tako je pristupačnije, i ovako i onako je, mislim, to je okej skroz. Ali nije najmanje, mislim, ako se baviš ono, pomaže ti, potrebno ti je i neophodno ti je, ali muzika, ono, je nešto drugo, jebi ga. I čeči, to je, ono, u ljudskoj prirodi kao, ono, sve ostalo. Ne bi mogao bez muzike? Ne. Razmišljao sam mnogo put, mislim, na tu temu, ne bi mogli, da. O tome se i radi, zato se vjerojatno i bavimo, mislim, ono. Ali da se ne bavim, ne bi mogao bez muzike, slušao bi sigurno. Kao pre nego što sam se bavio, kao klinac, ono, sam slušao i nisam mogao bez muzike. Preformulisao sam pitanje, skratio sam ga. Ređali su se potom novi CD-ovi. Dobro. Niste posustali dok mnogi drugi na sceni jesu. Šta vam lično, poštovani Olivere, predstavlja motiv za stvaranje umetnosti i dalje i više u nedogled, a da izuzmemo honorar od nastupa u živo? Pa to, što, mislim, bavimo se time što bismo i ovako verovatno morali, ono, na neki način, ono, da budemo u tome. Znači, ono, ako se... voliš, to nije samo da voliš, nego kao ne možeš bez toga. I onda, mislim, ja bih mogao bez nastupa, mogao bih bez... možda i bez... To bi već bilo malo teže, ali sad kao, verovatno i mogu i da ne pravim, ono, ni muziku, ni tekstove. Sad kažem, verovatno bi mogao, ali teže bi bilo, ali, ono... Znači, bez nekih segmenata oko tog posla sigurno bih mogao bez mnogo toga, ali bez muzike ne bih mogao, u tome je fora, znači, to stvarno, ono, mogu možda jedan dan, to bi ono bilo ozbiljna abstinencija, ono, bi bio u nekoj abstinencijnoj krizi, znaš, ono, kao jedan dan, kako ljudi kad govore, ne znam, o gudri, o cigarama, nisam pio nedelju dana i tako dalje. I lekovi. Lekovi i to. Znači, ono, moment, sigurno dođemo ovaj kad bi se tresao ovako da čujemo neku stvar. Pritom, razlika između muzike i svega ovo o čemu pričamo je ono što se tebi muzika sve vreme vrti u glavi. Možeš da pevušiš sam sa sobom, i u duši, možeš da pevušiš sam sa sobom, čovječe, ono, znaš,
ne moraš ono da pustiš, a mislim super je kad možeš da pustiš ili kad možeš da odeš da slušaš, ali ovaj, ili kad ti neko tu svira. Ali tebi muzika ono sve vreme ide u tebi, ono, razumiš? Za razliku od ono svega ovoga na što si navučen. Znaš? Da li otpevana reč može da menja svet? Pa menja ga svaki dan. Mislim, ne menja svet u smislu sad ono kao Bog jebate, ono naš, koji je reći ono naš, ono, napravio svet i tako daj. Ali na mikroplanu menja. Da, to totalno. Mislim, promeni tebe, promeni mene u sekundi i to znači da menja svet, menja nešto. Kakav je vaš stav na društvenom angažovanju muzike? Pa spontano je to, znaš, nemamo neki određen stav. Treba da se ispoljava ono što imaš potrebu da ispoljiš. U 90-ih smo imali ono, baš ono, potrebu. Nismo mogli da se suzdržimo jednostavno od toga, naprimjer da smo hteli. Nikad mene nije politika uopšte interesuje, u životu niti ja verujem u politiku, niti me, ono, ništa me tu ne interesuje. Ali bavio sam se ono, time, kao ono, posmatraš kao građanin, kao neko na koga to kao utiče, kad je došao do te mere da ono, znači, to utiče na svakodnevicu, ono, na tom nivou da ne možeš, ono, da skreneš misli sa toga, onda je došao i do toga da smo imali kao neka, ali nikad mi nismo direktno bili angažovani neki bend, ono. Ali, ovaj, na raznim planovima, da, mislim, meni je uvek mnogo bilo zanimljivije da istražujemo neke druge stvari, to i muzika i tekstovi budu nečem drugom. Ali, uvek volim i da se, znaš, jer sve je kao jedna celina i onda je deo te celine i politika i ovo, i onda se uvek, ono, i problemi tog tipa, ovaj, se provuku. Ono, potpuno spontano, ne namerno, ništa, ono, kao sad ću ja da isprozivam, nikad. Ne, nego jednostavno kao deo, ono, ako ti, ono, svakodnevnica taka da te uvek potkači. 90-ih, na primjer, to je bila brutalnost policije, znači, mnogo je... Moje iskustva sa policijom su mnogo bolja posljednjih, ono, ovih 20 godina nego 90-ih godina, znaš. Pa onda ovi viši nivoji politike i tako dalje, mislim, ono, ne veze. Mislim, sad sam uzeo pričam o politici bez veze, jebate. Ali kao, znaš, ono, mislim, ne pričam politici kao o politici, nego politika kao tema, jebate. Kažem ti, provuče se samo negde, razumeš da mora da se provuče, ono. Kao da to dok ti kontempliraš u životu. Zato što je to sastavni deo života. Hteo ti, ne hteo, jebi. Znaš. Vi ste integrisali muziku i književnost u jedno što je za svaku pohvalu. Bend Kanda Koža i Nebojša je objavio album pod nazivom Volja za noć, koji je izdat oktobra 2014. godine. Naziv album je igra rečima naziva Ničeovog knjige Volje za moć. Da. Možeš li nešto reći o tom CD-u? Pa možda, nisam siguran, ne mogu da kažem, ali ovo što si ti rekao za prekide stvarnosti album, možda bi je rekao za Volju za noć. A, da je on? Možda. Pa možda. Kažem ti, glupo je ja da pričam, ali evo recimo sad da se izletim ovde i da kažem evo recimo to. I to mi je drag album, ono, i mislim da tu ima dobrih, ono, momenata. A ako se radi o tom samom, ono, naslovu, bilo mi je dobra igra reći, a i bio je taj, ono, kao moment volje za moć, kao nešto što,
mislim, je dvosmisleno i kod Niča i tako dalje i uopšte onako u životu, ali kao ta volja za moć, ova najbanalnija kao o kojoj on ne piše, samo o toj volji za moć nije važno, ali ta najbanalnija volja za moć koja počinje, ono, mislim, koja počinje dominira kao to u 20. veku već, pa i sada ono kao, ali uvek ide ono unazad, imamo to. Šta, druga polovina 20. veka, šta, ono, kad pomisliš na moć, to je lova, oružje, ono, uticaj, mislim. Lobi. Da, a moć, ono, o kojoj Niče govori je nešto drugo. A onda sam i u fazonu, ja, ta moć se više ispoljava, ono, noću, kao ona volja za noć. Kao imamo volju za noć, imamo volju se zezamo i to. Nemamo volju za moć kao ovo. Istina, da. A moć kao, znaš, ti kad kažeš moć, uopšte nemaš više od te asocijacije, to ne znam, znanje, što jest. Onda te neke ono prirodne kao osobine ljudske koje su kao isto moć. Niko ne pomisli, kad kažeš moć, ne pomisli na to. Svako pomisli na lovu, pomisli na oružje, pomisli na uticaj, pomisli na politiku, pomisli na ono, Rusija, ovo, Sjedinjene Države, ono, razumiš? Kao, to je moć. Mislim, moć je nešto drugo. Niko ne pomisli da je umetnost moć. Pa, sad smo nabrajali, mislim, ide ono, umetnost, ide to, talenat i moć, mislim, znaš. Talenat i moć? Da. Ali ne pomisli niko, ne pomisli niko, znaš, ono to, kad kažeš moć, ono, na prvu loptu, većina ljudi pomisli na ovo što smo rekli. I onda sam ja bio u fazonu, nemam volju za moć, imam volju za noć. Hoću se zezam i hoću da budem sa, ono, da budem sa ekipom, da budem sa ženom, da cirkam, da, ono, noću i, ono, kad je prazan grad. Ili kad je tako, ono, neka gotivna atmosfera u gradu. Pa malo njih ima tako iritantan glas, možda. Ne, meni vaš glas možda nije iritantan. I sigurno, i uvek će biti, ono, autora i, ono, ne znam, ljudi koji će imati nešto dobro da otpevaju i da kažu šta, mislim, ja se nadam da spada među takve, a znam da takvih ima sigurno. Ako izuzmem sebe, znam da ima takvih sigurno. Ono. I imamo, jednog smo već spomenuli, da ne moramo sad da ono, nabrajamo sad koji su. Spomenuli smo tog guru-gurua, jevini. Da li sarađujete sa drugim muzičarima na projektima? Poput Sky Winklera ili nekim bih možda drugim? Pa sa Kojotom smo najviše radili, ja mislim. Ono, ne na projektima u stvari. Ne, pa nismo mnogo nešto. Ja sam gostovao ko me pozove, ako mi je okej. Dosta smo, ono, na tom kreativnom planu kao sa drugim muzičarima nešto radili. Vlada i kao bend i kao pojedinci, Vlada, ja mislim da je gostovao ljudima, nama su ljudi ono gostovali još ono kad, na starim mojim albumima, uvek je to na ovim studentskim snimanjima bilo od Duvača, ono, ovi neki naši ortaci, ono. Pa nadalje, ono, bilo i još toga, mislim, ono. Da li država Srbija dovoljno pomaže muzičare institucionalno ili ne? Koliko su umetnici prepušteni sami sebi? Pa ne znam, imamo filharmoniju kao tu, to ne, mislim da je to dosta skromno sve. E sad, ne mogu da kažem da uopšte sad ne pomažem, mislim, pošto ne znam. Nikad se nismo oslanjali nešto posebno, a nemam pojma ja da li pomaže. Mislim, ono, nisam se bavio time toliko, kako ti kažem, ono,
Nije me nešto ni zanimalo, time se bavim, ono da... pretpostavljam da ne, ja pretpostavljam da ne. Pretpostavljam da uvek može bolje. Pretpostavljam da uvek negde gde ide neka lova, nešto bez veze, bolje da ide u kulturu. Ali, tako da, pretpostavljam da bi to bio neki, verovatno, odgovor. Koji su vaši planovi za budućnost? Albumi, novi koncerti, možete li nešto... Planuju za budućnost da preživimo nešto, kao otprilike to, kao i uvek bilo. Ono, preživljavanje, to je uvek bio plan za budućnost naš. E sad... Da preživite pošto... kao bend ili da preživite kao ljudi? Pa prvo kao ljudi, pa onda kao bend, no? Valjda je to uvek bio plan, jedini, a onda sad možda pravimo i ono kao neke kao planove tipa čak malo da se iskuliramo, da ono već godine, ono ja sam ono kad se pogledam, stvarno sam ko sa ono naš nekog veteran je vi ga nekog ono, ratni veteran neki je. Ono, kad krenem od toga koliko su mi ispovređivane noge, sve to zbog, mislim, onda tih, pa onda koliko puta sam, ne znam, povredio, ono, rebra, ono, samo fizičke, pa sve sad ove neke, još, neki zdravstveni problemi koji su, ono, nižu, tako da, plan je otprilike, ono, da radimo samo, da usporimo te neke samoubilačke, ono, akcije, ono, koje su nam bile kao dobar dan, ono. Što se tiče, ono, nastupa i što se tiče intenziteta, ono, kada zaređamo, ne znam, ono, i kako to otprilike izgleda, to sudu, kao, ono, nekoliko gradova, pod kojim uslovima i, ono, ovako nešto istumbano, da se nešto, da je nemoguće da se postigne, mi postignemo, kao, ali zato smo posle polomljeni. I onda, da se malo više kontroliše, zloupotreba psihoaktivnih supstanci i te stvari, mislim da se ono to isključi koliko može, a da, koliko mora da se kontroliše to, što boje. Zato što smo načet, ja sam načet ozbiljno, mislim onako. A svi smo, pretpostavljam, pošto već su sad kao to neke godine kad mora se pazi. Znaš. Kad se ne uzima to sve zdravo za gotovo, što to, ono, zdravlje i sve to. To je otprilike kao neki plan, a ništa, ono, plan benda je snimanje sad novog albuma koji se dešava trenutno. Da li su već neke pesme napisane? Pa da, jedno, ja moram da završim jednu stvar i to je to, ono, izašao je jedan singl Tamo gde je sunčano, nisam nešto zadovoljan baš ovo. Kako ispol dobro, to je stoti put, nisam zadovoljen. Sad, momentalno, ja mislim dok sam ja ovde, da oni tamo nešto rade. Oliver, reci mi, interesuje me kao pesnika, da li više voliš da pišeš tekst na melodiju ili doneseš tekst, pa onda članovi grupe prave muziku na tvoj pet? Pa, nema pravila, ali mislim da uvek muzika dođe prva. I kad ja pravim stvar sam, sa sobom, ono, na akustičnoj gitari kod kuće, kad sklonim, i kada dođem na probu i neko, Neško ili neko, svoje vremeno racije dolaze s nekim rifovima stalno na basu, na to uglavnom dolazi muzika prva. Tekstovi, ono, dolaze, imam neke, ono, kao otprilike, neke teze, crtice i to. Šta bih voleo, ali više volim kada na muziku dođe tekst. Pošto si plodan autor kao tekstopisac, može se slobodno za tvoje pesme reći da su pesme u poetskom smislu, da li si planirao da objaviš knjigu pesama?
Pa nisam planirao, ima nekih inicijativa kao to za ali nisam planirao. Mislim, možda se desi, možda ne, nemam pojma. Mislim, svaki onaj buklet u CD-u je kao mala knjižica. Da, mala knjiga. Da, mislim, može se, kad nije to pleonazam, mala knjižica. Može. Mala knjiga. Da. Tako da može da se kaže mala knjižica, slobodno. Dobro, hvala ti što si došao u emisiju, brutalni dobronamernik. Poštovani gledalci... Ja mogu ja tebe da pitam? Ja pokušavam da provalim taj pojam tvoj. Izvoli. Nikad nisam do kraja uspeo da, ako sad ti imaš odgovor na to. Izvoli. Šta je tačno brutalni dobronamernik? To je previše velika dobrota, neprimerena na današnjem svetu i vremenu. Okej, da. Dragi gledalci, gledali ste još jednu emisiju Brutalni dobronamernik TV Danga kanala. Sa nama je bio gost Oliver Nektarijević iz Kande, Kođe i Nebojše. Gledajmo se i sledećeg petka. Prijatno.